Ovo je veoma važan datum za Kancelariju za mlade, zapravo jedan od onih datuma koje već tradicionalno godinama obeležavamo. Ima ih nekoliko tokom godine i eto, jedan od njih je i 1. decembar, dan borbe protiv SIDA. Pa najmanje dva su razloga ovakvog jednog okupljenja. Prvi je pre svega naravno briga za zdravlje mladih, jer SIDA je uprkos svim apelima i akcijama bolest koja se konstantno širi. Danas u Srbiji imamo oko 2.500 registrovanih obolelih i računa se da ih ima barem još 1.000 do 2.000 koji i ne znaju da su zaraženi. Tako da u tom smislu se upućuje apel mladima da vode računa o svom zdravlju, jer kaže se čak da SIDA nije bolest koja se dobija, nego se uzima neadekvatnim ponašanjem i nekorišćenjem zaštite. Takođe, ovaj dan je posvećen i ljudima obolenim od SIDA u smislu da im treba pružiti podršku i da treba ukazati na to da postoji diskriminacija tih osoba, tako da je to jedan od glavnih razloga, dakle to odbacivanje od strane sredine neposrednog okruženja, što ljudi se ne odlučuju na testiranje na HIV. Tako da to smanjeno testiranje na HIV dovodi naravno i do potencijalno većeg broja zaraženih kasnije i obolelih osoba. Naravno, takođe treba istaći i to da u ovakvim akcijama uvek učestvuje, kao što i sami vidite, veliki broj mladih ljudi, pretežno srednjoškolaca, ima i osnovaca, ima i nekih starih aktivista Kancelarije za mlade, i onda u celini ta akcija tek poprima smisao, jer uvek mladi treba da učestvuju, da daju svoj doprinos, da evo daju izjave i za medije, kao što su već to neki uradili, i tek tada ovakve akcije imaju punoću i svoj pravi smisao. Ja sam Danica Ranković i ovdje sam da predstavim školu. Danas obeležavamo Svetski dan borbe protiv SIDA i to se obeležava od 1988. godine i tu smo da podržimo ljude sa HIV-om. Dovoljno informisani o ovom? Ne, misle da znaju mnogo, a u stvari nisu baš dovoljno informisani. Pa želimo da ukažemo mladima da se HIV infekcija ne dobija, već se uzima nezaštićenim seksualnim odnosima. Ukoliko ne vode računa o sebi, ne vode računa ni o drugima. Testiranje na HIV jeste besplatno i anonimno je, ko riskira treba da se testira. Da li su mladi dovoljno informisani o ovoj temi? Pa smatram da nisu dovoljno informisani, na to nam ukazuje poražavajuća brojka koja kazuje da su najviše mladi u riziku od nastanka i da najviše mladih u Srbiji boluje od SIDA između 20. i 29. godine života, s obzirom da je prozor kada je HIV infekcija prisutna, a nije detektovana, može da traje i od 6 meseci do par godina, što znači da rano stupanje u seksualne odnose, nezaštićene seksualne odnose, dovodi do nastanka ove poražavajuće brojke. Pa u školi se dosta priča i deca dosta toga znaju, ali opet svest građana treba da se probudi, najpre roditelja, kako bi svoje deci ukazali da treba da vode računa o sebi. Prevencija i samo prevencija. Ja sam Đorđe Milutinović, učenik sam osnovne škole Olga Milošević, koja je saradnik sa Kancelarijom za mlade. Nas je organizovalo od nas biologije da delimo flajere za dan borbe protiv SIDA. Hajde. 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 Hajde